Izvor nesreće čovekove leži u njegovom egoizmu. U tome što hoće da uvek drugi rade za njega i da se promene u društvu dese bez njega. Pa se tako čini da je najveći motiv u ljudskom društvu bežanje od rada i napora. Neka drugi nose borbe i reforme, ja ću samo leći, prespavati i ustati kad se sve završi. Tačnije, kada drugi završe za mene. Ne mučiti se, a zaraditi bogatstvo, moto je cele Srbije. Srbija, građani Srbije, zaslužuju drugačiji moto. Moto koji naglašava nadu i volju za pobedom. Kao sportista na utakmici koji ima nadu, volju i viziju sporta kojim se bavi i na kraju pobedi. Tako i mi, građani Srbije, sa novim shvatanjima, sa verom u sebe, u svoje najbliže i u prave vrednosti etike, Srbiju izločimo na postolje. Postolje pobednika. Ali, kako se odvija vaša utakmica? Da li možda gubite od suprotnog tima? Tima za koji igraju neverica, mržnja, strepnja i očaj. Kakvi smo to igrači ako ne posjedujemo borbenost i optimizam? Ponestane nam snage i lako se predamo, a krivicu odmah skinemo sa sebe. Na kome je onda odgovornost? Tada utakmica prestaje da bude fair play. Čini vam se kao da ste ovo već čuli, znam, ali hajde da stvarno napravimo još jedan korak napred. Siguran sam da ima dosta razloga. Pokažimo da nas se tiče sudbina bližnjih ljudi. Znam da to možemo, nije kasno. Ja vidim i mlade i starije u svom okruženju spremne da načine taj korak. Nemojmo se plašiti. Nemojmo se stideti sebi i svojih kvaliteta, znanja i spremnosti da konstantno hodamo, koračamo napred. Ljudi, nemojmo stajati. I ne bojte se, jer nakon toga kupit ćemo papirne maramice i obrisati znoj sa čela. U stvari ne. Tada će Srbija kupiti papirne maramice, a mi ćemo ih podeliti. Blizak mi je i opis Jovana Dučića. Crnog šumskog pauka koji ceo dan tka na tamnom čvornovatom stasu jednog prestarelog drveta svoju široku mrežu. On tka neumorno i neprestano. Sitni konci koje ispreda izlaze iz njegovih grudi i srca, a njegovo tkivo postaje sve čvršće i sve lepše. Tako i svi mi. Kada budemo radili i mislili iz grudi i srca, naše ideje, iako ne izgled tanke i krhke, postaju hrana željene Srbije da izađe iz tame i prastarog razmišljanja. Evo ja, poštovat ću i negovati sve one male paukove iz moje neposredne blizine, znane i neznane, koji tkaju mrežu vere, nade i volje za uspehom Srbije. Ali, to moraš i ti. I ti, prijatelju sa naočarima, i vi, mlada, doterana damo iz trećeg reda, i vi u poslednjem redu, i svi ostali večeras prisutni, u stvari, ne samo prisutni, već i Pančevo, Beograd, Kragujevac, Niš, Čačak, Užice, Jagodina, Novi Sad, Priština, svi gradovi, sela i zaseoci, svi, cela Srbija. Jedino tako, svi zajedno, možemo nešto da promenimo, jer ne može da se promeni Srbija, a da svi ostanemo nepromenjeni. Da bi se promenila Srbija, svako od nas mora pomalo da se promeni. U svojim radnim navikama, u svom mentalitetu. Jer Srbija, to je zbir svih nas. Hvala.